kaže, jutro se smijali, znaš. Andrija jučer me pita, on ide preko Pokuda, znaš, ostalo u pol traga, tamo dole Šikare, prvo, znaš. Sad on ide ovako prazni popred koji je ostao na trag. Kaže Andrija, taki, onda me vodi. Što se jebava kažu gore, i onda kaže da dođe, da je posijano volko, a ja kaže, ajde dođi po sliku u gore. Kako je ovo? Gdje vode pa napravi ja,